Da podsjetim da je vlada Srbije zbog tragedije koje su duboko pogodile čitavo društvo donela odluku da se redovna nastava za učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji završi danas 6. juna. Povodom ove odluke ministarstvo je uputilo dopis obrazovnim ustanovama u Srbiji o tome kako će se raditi u periodu od 7. do 20. juna. Mi ćemo ovog jutra pokušati da rastumačimo šta piše u tom dopisu, kakva je situacija u Palanačkoj opštini, kako će raditi osnovne i srednje škole do tog 20. juna, ali i u periodu polaganja završnog ispita i sve ono što ih očekuje do kraja ovog drugog polugodišta koje se eto završava, da kažemo, i školska godina 31. augusta. Gost jutarnjeg programa tim povodom je Miloš Marinković, predsednik aktiva, direktor osnovnih i srednjih škola Palanačke opštine i direktor osnovne škole Milije Rakić u Cervcu. Miloše, dobar dan, dobrodošli i evo, redovna nastava se završava danas. Tako je, već smo iz medija pre nekoliko dana, zapravo u četvrtak, mogli da pročitamo odluku vlade, nakon toga u petak drugog su sve škole dobile dopis od strane školskih uprava u kojima je, ajde da kažem, razjašnjeno kako bi trebalo škole da funkcionišu u ovom periodu do 20. juna. Ono što je odluka vlade, to je da se redovna nastava završava danas 6.6. Takođe, odluka vlade je zapravo i ministarstva po odluci vlade da svim učenicima budu predočeni predlozi ocena za kraj školske godine, što je verovatno i donelo najviše problema, s obzirom da smo imali još 15 dana u školi zato što nisu neke aktivnosti odrađene. E sad, mi smo tokom vikenda, da kažem, i ova dva dana pokušali da to na neki način i ostvarimo, da se deci zaključe ocene na osnovu zalaganja tokom cele školske godine i svega onoga što su do sada pokazali, da ocene budu formativno obrazložene, da to neko uputstvo za eventualne mogućnosti za popravljanje ocene, da se nalazi u toj formativnoj oceni, i to je ono što smo mi do danas uradili. Dakle, redovna nastava se po odluci ministarstva završava danas. Deca će danas imati predloge zaključnih ocena. U narednih nekoliko dana roditelji će moći da portalu moja škola, direktno u komunikaciji sa odeljenskim starešinama, neposredno u školi, da budu obavešteni o tome kakve su ocene predložene deci, a deca su za ovo vreme, bar one nastavnike koje su videla neposredno u školi, o tome i obaveštena. Sada treba da se, recimo, do petka već izjasne hoće li popravljati, imali osnova i tako. Znači, nisu zaključene, neće biti zaključene predlog. Sada je to tehnička je stvar. Kada se ocena, da mi to zovemo zaključi za okružje u dnevniku, to je u stvari predlog. Ocenu zaključuje nastavničko veće poslednjih dana škole. Sve do nastavničkog veća koje verifikuje ocene, to je samo predlog koji se vidi i može da se koristi. Sada smo rastumačili, čini mi se. To je što se tiče ocenjenja. Ono što je, da kažem, značajno, ova odluka ima dva dela. Zapravo i taj dopis ima dva dela. Jedan deo odnosi se na učenike i na to kako oni treba ili mogu da se ponašaju u narednom periodu, a drugi deo se tiče škola i organizacija rada škola. Prvi deo kaže redovna nastava se završava, ali se organizuje pripremna nastava, dopunska nastava, dodatna nastava, sekcije, sve slobodne aktivnosti koje su planirane u školi. Srednje škole imaju pripreme za diplomske, imaju praktičan deo nastave, svaka škola ima svoj neki plan i program i ostvaruje se sve osim redovne nastave. Za redovnu nastavu deca su već dobila ocene, kažem, i postoji model da ih poprave. To je ono što piše u dopisu. Postoji još jedna stvar koja je nama u narodu, kako da kažem, ustaljena. To je reč raspust. E sad, ta reč se u dopisu ne pominje. Ne pominje, upotrebljavamo je ovako ili onako. Suštinski, dete koje više ne želi, kome roditelji odluče da ne želi da ide u školu, ono jeste na raspustu, ali
u dopisu ne stoji tako, nego kaže organizuju se sve drugi oblici rada, deca mogu da dolaze, ne moraju u školu da dolaze samo oni koji popravljaju ocenu, mogu da dolaze i sva druga deca, ali takođe nisu ni u obavezi da dolaze. Što će reći, odluka je na roditelji. I vi ste uputili te dopise, imali ste ova tri dana, petak, juče i danas, da uputite taj dopis roditeljima i očekujete njihove odgovore. Stvari ovako izgleda, mi smo juče imali aktiv direktora, čuli smo se aktivno, smo razgovarali sa savjetnikom iz školske uprave, upravo vezano za to kako da organizujemo rad škola, kako da to bude smisleno, da to bude jednolično u svim školama. Postoji ta neka ideja da ipak trebamo da izvršimo neku vrstu anketiranja, bez obzira što, i dalje ponavljam, škola za one koji su zadovoljni ocenom i koji su uradili sve što treba za one učenike, nije obavezno da idu u školu, ne moraju da idu u školu. Međutim, mi ćemo u svim školama, verujem, danas i juče već su puštene te neke ankete, da se roditelji izjasne o tome da li žele da deca, bez obzira što ne moraju, da li žele da deca idu na te aktivnosti koje će biti organizovane u školama ili ne žele. E sad, zašto to radimo? Pa radimo, jedan segment je bezbednost dece. Ipak mi u školama moramo da znamo da li je roditelj planirao da pošalje dete u školu, pričam posebno o osnovnim školama ili recimo maloj deci, da znamo da li dete pošlo u školu ili nije pošlo u školu. A druga stvar je i sama naša organizacija aktivnosti, ukoliko znamo da će recimo polovina đaka dolaziti u školu ili da će doći manji broj, tako ćemo i organizovati rad škole. Tako da ankete idu juče, danas, ko bude zakasnio do sutra, znaćemo do kraja nedelje načelno koliko to dece po odluci roditelja želi da ide u školu, neki zato što žele da popravljaju ocene, neki zato što roditelji smatraju da deca treba da budu u školi. Mi to ne možemo da isključimo, ne možemo sad da uskratimo pravo deci da idu u školu. Ovo je vrlo nezgodna jedna situacija i baš se trudimo da onako staloženo i razložno organizujemo rad. Tako da, eto, ankete sada idu, pripremna nastava u srednjim školama za diplomske ispite regularno funkcioniše, pripremna nastava u osnovnim školama za malu maturu takođe mora regularno da funkcioniše, a sve ostalo ipak će zavisiti od odluke roditelja i broja dece, a škole će organizovati aktivnosti, u svakom trenutku će biti otvorene za decu. Pretpostavljam da su tu i dopunske dodatne nastave, van nastavne aktivnosti koje su i bile i planirane u ovom periodu. Šta je sa produženim boravkom? Jer mnoge škole u našoj opštini imaju produženi boravak. Tako je. Produženi boravak i postoji zato što deca... Da li će učitelji morati od ujutru do popodne da budu u školu? Takođe postoji anketa. Za to smo obavešteni odmah nakon prve reakcije našeg ministarstva da se sprovede anketa oko toga da li će deca dolaziti ili neće dolaziti u školu, jer produženi boravak smatram da mora da bude organizovan, jednostavno zbog toga i postoji. Tako da mislim da će na osnovu te ankete sve škole organizovati svoj boravak, da će biti koliko će dece biti, ali verujem da će u svakoj školi funkcionisati boravak do 20. svakako. To je u onim školama koje imaju produženi boravak, da. Mislim da će boravak do 20. raditi. Šta kažu vaše kolege? Svi ste iznenađeni malo, trebalo je sve to organizovati. Vi kao direktor, na vama je velika odluka, vi kao i predsjednik aktive, vaše sve kolege iz osnovnih i srednjih škola, treba sad sve to organizovati. U tri dana, čini mi se, sve mora da se završi. Mi smo zaista bili iznenađeni ovakvom odlukom i onda je nastupio taj neki period kada smo možda u petak očekivali neke smernice konkretnije kako će biti, šta će biti, s obzirom da toga nema. Ta odluka vlade je takva kakva. Mi smo juče imali aktiv direktora, sada pričam o kolegama direktorima škola koji su načelno, svi smo mi, posao nam je da škola funkcioniše tako da bude prvenstveno na korist deci, da nastava i nastavni proces mora da funkcioniše, da nastavnici na neki način imaju organizovano vreme šta ko kada radi, a u ovom trenutku ne zavisi sve od nas i školskog programa, nego zavisi sada i od odluke dece i roditelja. Tako da je baš bilo komplikovano to uraditi. Ovaj model da sve aktivnosti budu dostupne deci je možda bio najjednostavnije je bilo tako rešiti i to je ono što smo mogli da uradimo. Svako od nas ima neki različit stav o tome, da li je trebalo ili nije trebalo da se ovo desi. Kolege, nastavnici takođe smatraju da je vrlo neprijatno
da čovjek dođe na posao, pripremi nastavu, a možda ne dođe ni jedno dete. Znate da će to da izazove mnogo komplikacija, ali u ovom trenutku zaista mi u školama moramo da budemo neka vrsta primjera odgovornosti, suzdržanosti, temeljitosti, da na neki način eto, racionalno postupimo u ovoj situaciji, da zaista budemo, ako i kako moguće, na korist deci prvenstveno, jer sve ostalo nije do nas. Moram da vas pitam, evo, ono što je juče i vršilac dužnosti ministra rekao, Đorđe Milićević, da će se i ekskurzije onim, u onim školama koje nisu organizovane do sada organizovati. Kakva je situacija u našoj opštini? Da li su sve škole završile sa ekskurzijama? Neke škole su juče imali ekskurzije, ja nisam siguran da li su svi ostvarili sve ekskurzije, čak je bilo i lošeg vremena, može biti da je neko nešto korigovo, ali u samoj toj odluci kaže, organizuje se sve osim redovne nastave. Sve drugo funkcioniše, na ekskurzije se ide, na nastavu u prirodi se ide, na sve aktivnosti koje su planirane se redovno ostvaruju, osim redovne nastave. Čak mislim da u tom segmentu redovne nastave to ocjenjivanje je bilo ključno. Neki nema više ocjenjivanja i nema više redovne nastave. Svi drugi elementi škole se po toj odluci ostvaruju ukoliko učenici dođu u škole. Eto, sad to tako ispadne. Dakle, nema ocjenjivanja, nema redovne nastave, ali ima prostora za poboljšanje ocjene, da se ocena popravi i te ocene će biti zaključene konačno na sednici veća posle 20. i kao što i do sad, pretpostavljam, bilo da će deci knjižice i diplome biti kao 28. juna, pretpostavljam je tada. Što se osmaka tiče, oni bi, čini mi se, danas i završili, je li tako? Osmacima se svakako završava, ali sve aktivnosti njihove se završavaju osim pripremne nastave. Znači, svi osmaci od prvog do sedmog razreda zapravo je sa osnovne škole. Ovo se sve važi od prvog do sedmog razreda osnovne škole i za sve srednjoškolce. E sad, za sve srednjoškolce ne znam kako ide završna godina u srednjoj školi, četvrta srednje, verovatno ima svoj neki ritam. Završili su svi, da, svakako. Znači, diplomci se pripremaju za svoj naredni nivo, da li prijemnih ispita, završnih ispita, a deca od prvog do sedmog i mlađi razredi u srednjim školama, njih se tiče ova odluka i ona je takva, kako smo sada rekli, možda da ponovimo, znači predlog ocene će biti danas dat, konačno se ocene zaključuju posle 20. juna, do tada deca imaju pravo da ih poprave, ne moraju da dolaze u školu ako su zadovoljni, ali će imati priliku jer će sve aktivnosti biti organizovane, zavisi od odluke roditelja ko će biti u školi. Zapravo, možemo zaključiti da vi, vaše kolege, morate da budete u školi, da. To je obaveza koja svakako je jednostavno i kroz ovaj dopis, a i planom rada je da budete, da realizujete sve te druge aktivnosti osim redovne nastave. Bićete u školi, deca, ukoliko žele da poprave, još jedno ponovno, mogu da dođu. Da. Obavezno dolaze. Znači, suštine. Ali opet na roditeljima. Koliko ja vidim da je sve to na roditeljima, da odluče u toj anketi koju ste vi proslali. Tako je. Ali generalno je to tako. Znači, roditelji će odlučiti da li će njihova deca dolaziti u školu ili neće. U krajnjoj liniji, deca će sa roditeljima kući se konsultovati oko toga da li žele ili ne žele. Možda i žele da se druže, da budu u školi zajedno. Pretpostavljam da će tako biti. Definitivno će biti dece koje ne žele da popravljaju ocene, ali će ići u školu zato što postoji taj neki socijalni faktor koji neki roditelji smatraju da je socijalno zdravo da deca budu u školi. I ta će deca ići u školu. Postoje deca koja žele da poprave ocenu ukoliko ima elemenata, dogovorit će se sa nastavnicima, ako su na nekoj granici, mada smo se mi zaista i trudili, verujem da su se svi trudili da sada kada zaključuju ocene, zapravo daju predlog zaključnih ocena, da te ocene budu sa nekom pozitivnom tendencijom, u smislu da zaista ono što je učenik pokazao tokom cele školske godine, govorimo o sumativnim ocenama, ali i o svim aktivnostima koje dete pokazalo, i ukoliko je na nekoj granici između dve ocene, verujem da je većina nastavnika obrazložiće zašto, ali će dati tu višu ocenu, tako da ne znam koliko će biti intervencija za popravljanje ocena, ali zaista ne mogu o tome da govorim, deca imaju pravo da izraze želju, da se potrude, da uče i bit će im omogućeno da budu u školi, da u toku tih dopunskih časova rade na tome da poprave svoje ocene. Miloš, ovo je dakle stav svih vaših kolega sa teritorije naše opštine, dakle da se ovako kako ste obrazložili
završi i ova školska godina. Načelno, da. Još moram da spitam, kako je kod vas u Cerevcu? Vi ste, eto, malo možda i ubrzali proces, evo i elektrodistribucija najavila i isključenje struje baš kod vas u Cerevcu. Moralo je brzo da se neke stvari odrade jutros. Pa i mi radimo isto što i druge škole. Danas ćemo završiti anketiranje učenika u smislu ko želi da dolazi u školu, ako ne. Dalje imamo veće, imamo sve što je već planirano, imat ćemo i roditeljske sastanke, bit ćemo u kontaktu sa roditeljima sada definitivno, zavisno od toga koliki se broj dece opredeli za to da dolaze u školu ili ne. Organizovat ćemo sve ove aktivnosti kako je navedeno. Još jednom stvarno moram da naglasim da ovde postoje dva elementa. Jedan su učenici, oni mogu, ne moraju, odluka roditelja šta će da rade. Drugi deo je onaj koji smo mi poslali. Mi smo teoretski poslali roditeljima obaveštenje kako će škola raditi. Da će biti zaključene ocene, da će u školi postojati aktivnosti, da će nastavnici biti prisutni, a da se roditelji o tome izjašnjavaju. Znači, dva elementa, deca kako god da odluče, mi moramo da radimo. U svakom slučaju očekujete rezultate ankete. Da, i, da, da, naravno... već sutra, mislim danas, sutra u svim školama će se načelno znati. Moramo da znamo koga očekujemo, moramo da vodimo računa o deci. Nezgodna stvar je kada ne bismo znali da li dete dolazi ili ne dolazi, zato što postoji svaka vrsta opasnosti na putu od kuće do škole, ima puno putnika, ne samo u Cerovcu, u svim školama, srednjoškolci putuju. Ipak moramo da znamo makar okvirno, ko dolazi, kada dolazi. Mi smo čak i u anketi napisali roditeljima da obavezno jave, da budemo u kontaktu. To je sada jedini način da ovo nekako prevaziđe. Dakle, kontakt vi u školi, roditelji, dete, to je taj trougao koji mora da se ispoštuje sada do 20. I nekako zaključimo, kada je reč raspust u pitanju, u dopisu ne stoji redovna raspust. Nastava, kraj, ostalo se završava do 20. pa evo sada smo došli u situaciju da zaista roditelji mogu danas da odluče da za njihovo dete počeo raspust, ako je to nekome lakše, znači, ali načelno da, nije, ne stoji ta reč, ali kad se završi redovna nastava, deca ne moraju da dođu ako tako roditelji odluče. Miloše, hvala puno za gostovanje u jutarnjem programu. Nadam se da smo uspeli koliko toliko da pojasnimo neke stvari. Nedoumice su, pretpostavljam, i kod vas, i kod roditelja, kod dece, verovatno malo i konfuzija deca u svemu tome. I oni treba da se snađu. Mi smo se stvarno trudili, juče smo se i sastali da bismo pokušali da na neki način objedinimo to, da bi bilo što manje razlika, jer svaka razlika u svakoj školi, različito tumačenje, zaista dovodi do jedne konfuzije. Niko od nas ne zna konkretno kako je najbolje da ovo funkcioniše. Ono što znamo iz odluke je da, kažem, roditelji mogu da odluče. Ono što je do organizacija škole je da mi budemo na korist deci i da budemo prisutni. To je to što smo mogli da uradimo. Nadam se da je koliko toliko jasnije, evo sada i roditeljima i nastavnicima, ono o čemu smo juče razgovarali, mislim da je to onako važno da svi znaju, pa ćemo videti tokom ovih nekoliko dana, možda bude i nekih korekcija ako dobijemo neku uputstvo.